Posle 3 godine dugog i teškog rada na svojoj kozmetici, Emina Jahović je konačno ostvarila svoju želju. Predstavila je svih 55 proizvoda, a osmeh sa lica nije skidala. Otkrila nam je da je ostvarila svoj san i koji su joj omiljeni proizvodi. Ja sam eksploziv, dinamika kopa za mir. Čekam tvoj poziv, da u pola noći ti pozoveš me. Pucaj, pucaj, dođi, svaki sekund samo gori je. Ja sam eksploziv, pucaj, detoniraj me. I posle 5 dugih godina iščekivanja, Emina Jahović je napokon objavila svoju novu kozmetičku liniju sa čak 55 proizvoda i uz to i nove parfeme. Mi smo se družili sa njom na promociji koja je održana u Beogradu i evo kako je sve to izgledalo. Jeste, linija šminki i novi parfemi, endorfini, 4 reference koje su zaista jako intenzivnog mirisa i 55 proizvoda kozmetike. Mnogo sam ponosna, mnogo je napora, mnogo je bilo muke, mnogo je bilo sekiranja, mnogo sreće i svega što smo doživjeli ja i moj tim u sve ovo vreme dok smo radili. Kaže da se sa svojim timom veoma potrudila da sva šminka bude pristupačna svim ženama. Nisu velike plate, zbog toga sam ja pozicioniranje i politika ovog brenda nije biznis, nego je da se osveste žene i da sve te preskupe proizvode ne odvajaju i ne štede pare za to. Ovo su proizvodi ozbiljnog kvaliteta za pristupačne cene. Ja sada ne znam koliko oni koštaju u svakoj zemlji pojedinačno, ali sam sigurna da jedna žena koja radi na šalteru, u banci, kako god, mislim da će moći naš puder da kupi i da bude jako zadovoljna sa njim. Zaspala, a ovaj tren čekam noćima. Iako je dosta novca uložila u svoj novi biznis, Emina tvrdi da joj na prvom mestu nije zarada, već zadovoljni klijenti. Naravno da svaki posao treba da bude zarada, jer i mi moramo i dalje da nastavimo da radimo ono što žene žele da imaju. Ali politika nije biznis, politika je san koji sam imala od rođenja i ono što sam želela. Jednostavno nije u pitanju stvar da sada nešto mi kao radimo da bi zaradili, nego je stvar u tome da stvarno uradimo nešto kvalitetno i da ovo bude naš srpski brend koji je uspeo u svetu. Ovo nije, moram da priznam da ovo nije celebrity izlet, ovo je jednostavno naš početak i organizovanje globalnog brenda koji će biti dostupan u celom svetu. San joj je bio da postane šminkerka, a evo sada je ispunila svoju želju, pa nas je zanimalo koga bi ona želela da stavi na šminkersku stolicu i sredi svojom kozmetikom. Pa sve ove sa kojima radim, sa Editom, sa Lenom, sve su oni meni inspiracija. Oni meni nisu inspiracija Teodorom, onda Angelinom i sve sa kojima sad trenutno radim. Tako da oni su meni sve inspiracija, ne samo muzički nego i vizualno. Dok je stvarala i bila kreativna, imala je veliku podršku porodice, prijatelja, ali falio joj je emotivni partner, te nam je rekla da joj ovih dana stvarno nedostaje muškarac. Pa ja ne mogu, ali se nadam da će Bog nešto i s te strane poslati. Hvala vam puno!